Ovde ima hleba, ovde ima svega. Dođi ti što se stidiš, kosovsku kuhinju da vidiš. Pozdrav drugari i dobrodošli u još jednu epizodu Klošarske kuhinje. Danas ćemo da pržimo jaje na tiganju. Za to će nam biti potrebno jedan tiganj, malo ga očistite, parče hleba, malo ulja i jedna mala čašica. A naravno da ne zaboravimo jaje. Jaje ne treba držati u frižideru. Najbolje je džepno jaje. Jaje prvo držite u džepu jedno pola sata da bi bilo telesne temperature. Tako će se bolje ispržiti. Ako mi ne verujete, priđite i pogledajte sami. Sad, drugari, uzmemo hlebić i sečemo ga na dva dela. Ja sam već uključio ringlu da spremim, da se malo ugreje. Da bude toplo, da ne morate da čekate, da gledate kako se greje ringla, to niko ne voli da gleda. Ali, ovo svi vole da gledaju, kako se prave jaja u tiganju. Ne zaboravite džepno jaje koje ste izvadili iz džepa. Držali ga tu pola sata da bi se ugrelo na telesnoj temperaturi. Sa čašicom napravite rupicu u hlebu. Ovako. Sad malo ulja. Vidite, ja sam već ugreo tiganj. Stavite hlebić. Razbijete džepno jaje. Ovo isto možete da ispržite kao malu prženicu napravite ovako. Taman da ovo razlijete. Može malo bibera, pošto ja volim bibera. Vi ne morate, naravno, ako vam se ne sviđa biber. I soli, malo soli da ne boli, to svi znamo. Tako. Da vidimo kako to izgleda. Op. Krenuo je da se peče, a? Dobro je. Ovo bi čak mogao da bude i mali čepić ovde. Ali pustit ćemo da se ovo malo ispeče. Pa ćemo probati da ga okrenemo. Ne znam koliko ćemo biti uspešni u tome. Ali vidjet ćemo, ovo može još da se peče. Opa, malo se zalepilo. Baš lepo izgleda. Mislim da je vreme da se okrene. To će nam trebati 2 ruke. Evo ga. Da okrenemo i čepić. Evo ga.
Kad ovako ubodete jaje, možete da vidite koliko je u suštini ono skuvano unutra. Dok se pomera, bit će tečno. Ja mislim da je ovo gotovo. Oba. Uf. Uspeli smo. Isključimo režnu. To je to. Divno, divno jaje. Uživajte vi u vašim jajima, a mi se vidimo u sljedećoj epizodi. Pozdrav za sada. Ćao.